Evo nas u studiju, mi smo se malo raspričale čisto da se upoznamo u temu. Ja sam i najavila jutros pre nekih pola sata ko će biti gost, ali evo i da napomenemo, pričat ćemo o subvencijama za ogrev, zatim o delatnosti službi Centra za socijalni rad, o radu Narodne kuhinje i o svemu tome pričamo sa vršiocem dužnosti direktora Centra za socijalni rad u Boru, Jelenom Ristić, koje želim. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro i vama i gledaocima. Pa evo, na samom početku hoćemo prvo da upoznamo ljude, pošto ima dosta nedoumica, naravno. Čemu zapravo služi Centar za socijalni rad? Oni koji ne znaju, verovatno svi znaju, ali pošto dolaze verovatno raznorazni ljudi za raznorazne pomoći i savete i tako. Tako je i drago mi je da građani imaju slobodu i da dođu i da nam se jave kako bi bili informisani o svojim pravima. Delatnost Centra za socijalni rad je jako široka i jako obimna i mogu da kažem da ni malo nije lako. Poslovi kojima se mi bavimo od poveravanja, rada sa porodicom, što je negde i najvažnije u današnje vreme, o očuvanju nekih sistema vrednosti, važnosti u razvoju mladih, dece, sve je to ono čime se negde centar bavi. Naravno da se bavimo i materijalnim pomoćima i davanjima porodicama gde je to zaista neophodno u današnje vreme. Ono što je važno negde da Centar za socijalni rad ima prijemnu kancelariju gde naši sugrađani mogu svakodnevno da se jave kako bi dobili informacije o svim pravima koje pružamo mi kao institucija. Mi dalje imamo otvorena vrata koja se događaju svakog petka od 13 časova gde naši sugrađani redovno pozivaju i zakazuju dolaske kako bismo im negde pomogli. Mi u tom svakodnevnom razgovoru sa sugrađanima znate prosto kako je i neke usluge koje mi ne pružamo kao centar, ali prosto imamo potrebu da uputimo naše sugrađane tako je kojoj bi se drugoj instituciji mogli obratiti za pomoć. Na početku sam rekla da je delatnost i obim našeg posla jako veliki. Od znači porodice, očuvanja porodice, brakorazvoda, rada sa decom, mladima, sa problemima u ponašanju, nasilja u porodici. Sa socijalna pitanja. Tako je. Nisu to samo socijalna pitanja, to su negde i društvena pitanja. Ne dolaze ljudi samo sa problemom. Dolaze ljudi radi saveta kako bi negde pomogli i svojoj deci ili svojim ukućanima da eto neke probleme lakše prevaziću. Dobro, dakle imate dobar odnos sa građanima, ali tako imaju poverenje u vas? Čim dolaze sa tako nekim ličnim problemima da pitaju za savet? Ja mislim da je tako, a nadam se i da sugrađani dele moje mišljenje. Prosto poslovi koje mi radimo su strogo poverljivi. Informacije koje se dobijaju vezano za porodice moraju da ostanu unutar svake kancelarije, odnosno unutar četiri zida, tako je. Između, sve ostaje između stručnog radnika koji radi na predmetu i naravno stranke. Evo da kažemo samo, dakle, petkom od 13 sati građani mogu da dođu, a imamo neki sajt gde mogu da se informišu čisto o poslovanju vaše službe. Sajt je još uvek u pripremi, ali sve informacije koje su neophodne mogu dobiti svakodnevno na telefone. Tako da. Što se tiče, sad da pređemo na drugu temu, rad Narodne kuhinje. Znamo da je Narodna kuhinja prebačena malo vam obliže centru grada, ali tako više nije na periferiji. Kako ste zadovoljni? Jer su si tu su bile neke pritužbe, baš sećam se, bili smo i mi smo imali u vestima da se građani žale kako nije hrana kako treba, pa smo videli poslije da to nije u stvari tako kako se pričalo, tako? Tako je. Ono što bih ja još dodala, to je da je Narodna kuhinja jedna od usluga socijalne zaštite gde se pravo ostvaruje preko Centra za socijalni rad. Da je to negde pravo koje ostvaruju najugroženije kategorije naših sugrađana i gde prosto postoji potreba. Ono što ja zaista moram da kažem da
nisam primetila nezadovoljstvo naših sugrađana i da se kontrola vrši svakodnevno. Da, imate i jednog člana koji redovno kontroliše, ali tako, pripremu. Svakodnevno dve osobe su prisutne gde se kontroliše i higijena prostora, da li su ispunjene sve mere koje su podrazumevane kroz ugovor o javnoj nabavci koju je grad raspisao prošle godine, jer nama jeste zaista važno da oslušnemo građane, da čujemo i njihove predloge za neka buduća vremena vezano i za jelovnik i sve ono što nas u nekom narednom periodu očekuje. Ono o čemu se vodilo računa, s obzirom da smo mi multietnička zajednica, da su različite veroispovesti prilikom odabira i hrane i namirnica, jako se vodilo računa i o tome. Ja verujem da možda negde postoji i neka vrsta nezadovoljstva, ali ono što je važno da svi sugrađani znaju je da postoji republički normativ koji nije pisao grad, da postoje normativi koji su propisani i koji moraju da se poštuju iz razloga što ni svi korisnici koji koriste ovu uslugu nisu potpuno, imaju i zdravstvenih problema. Tako. Znači, mora da se vodi računa i o začinima, i o namirnicama koje se koriste i o Rekli svemu. Rekli ste da nisu svi niste veroispovesti, nego sve vrste tako mesta. Je. Tu je dosta je to komplikovanije nego što ovako deluje na prvo, ali tako? Pa tako je, da vam kažem, lako je reći, ali Jeste. Nije ni malo lako kada morate da povedete računa i o svim strukturama. Jeste. Koliko ima korisnika otprilike, ili znate ovih usluga? Korisnika, porodica je oko 200, a svakodnevno se sprema 450 obroka. S tim da se spremi uvek i više, zato što ima i porodica višečlanih i sa malom decom. Nažalost. Tako da prosto postoji potreba i kada se i ispitivalo i razgovaralo i to se i svakodnevno radi. Prosto osluškujemo šta i naši sugrađani misle, šta korisnici misle, šta je to što su njihovi predlozi, ali ne može se, nažalost, ni svima udovoljiti. Moramo da nađemo neki balans, tako da bude. I ono što je važno da i korisnici Narodne kuhinje ostvaruju i besplatan prevoz na teritoriji grada Bora, što mislim da je i jako značajno pre svega za naše starije sugrađane i za sve sugrađane koji imaju nekih zdravstvenih problema. Tako je. Svi oni, nažalost, ako ih ima još, oni mogu slobodno doći u socijalnu službu vašu, u Centar za socijalni rad, da se prijave, ili tako, za Narodnu kuhinju. Tako je, kao i za sve ostale usluge socijalne zaštite, gde se donose i rešenja o korišćenju i za personalnu asistenciju, lične pratioce. Sve su to usluge koje se pružaju preko Centra za socijalni rad. Dnevni boravak za decu sa smetnjama u razvoju, dnevni boravak i za stare. Znači, to je sve ono. I centar ima svoju uslugu pomoć u kući za stara lica, gde se isto podnose svakodnevno zahtevi koji se uredno i razmatraju i po istim se donose i rešenja. Šta je sa subvencijama za ogrev? Kako stojimo na tom pitanju? Ja bih rekla da je u pravo vreme došlo do jako važne odluke grada da se izdvoje sredstva u budžetu, s obzirom da smo svi mi svesni energetske krize koja se dogodila i da iznos nije ni malo mali, a to je 18.000 dinara. Naši sugrađani su svakodnevno podnosili zahteve i čak i produžen rok kako bi svi oni koji su i bili na bilo koji način onemogućeni, tako je, da isti podnesu, da to mogu i da posle toga prijavljivanje je bilo do 30. septembra. Nakon toga je nastupila i obrada svih zahteva. Moram da kažem da je negde pokušavano da dođe i do zloupotreba, da su bračni partneri podnosili zahteve, iako je i više puta upućivano i jasno su istaknuti svuda bili uslovi za ostvarivanje ovog prava. Dobro, nadamo se da se to više neće dešavati, jel tako? A što se tiče nekih ostalih aktivnosti, vi rekao ste malo čas da ima tu dosta tema, ne samo ove što sam ja navela, dakle, jeste u službi građane i sve one probleme i muki koje imaju,
ne samo socijalno ugrožene, nego naravno svi građani mogu da dođu kod vas da pitaju za savjet. Mi zaista stojimo na raspolaganju i sarađujemo i sa službama na nivou grada, sa osnovnim, srednjim školama, domom zdravlja, bolnicom, policijom, tužilaštvom. To su sve negde institucije koje moraju zajedničkim snagama i da pomognu sugrađanima. Nekada to i ne budu ozbiljne situacije, ali prosto kako bih rekla, nekada osetimo potrebu da nam neko pruži ruku, jeste, da nas neko sasluša, da nas uteši na neki način, i to jeste negde cilj socijalne zaštite i Centra za socijalni rad. Da pružimo svim licima koja imaju potrebu sve vrste pomoći. Znači, mi radimo i savjetodavno i na preventivnom radu sa mladima, što jeste i negde najbitnije. Mladi i porodica. Očuvanje porodice, gde god je to moguće, treba prosto naći i znaći sve kapacitete kako bismo očuvali porodicu kao osnovnu jedinicu našeg društva. Najbitnije. A negde je važno i da sami budemo svesni da i koje su naše mogućnosti, i koji su naši kapaciteti, i da negde nije neko drugi odgovorniji od nas samih za naše postupke. Tako je. I na samom kraju, Jelena, evo još jedan put da kažemo ko se sada možda uključio, služba Centar za socijalni rad zapravo stoji na raspolaganju svim građanima. Generalno, razgovor je od 13 sati petkom, ali mogu da dođu bilo kog dana, ili tako? Tako je, svakog radnog dana mogu se javiti prijemna kancelarija, i ja kao odgovorno lice uvek sam tu i da saslušam i da čujem probleme koje imaju naši sugrađani. Ukoliko i ne žele da budu, ukoliko ne žele da dođu lično ili postoji nešto što žele da prijave, to mogu učiniti i anonimno, da li će putem telefona, koji su naravno i dostupni svakodnevno. Evo, nadamo se da će to biti još lakše i bolje kada krene sajt, pa će onda već te anonimne poruke lakše se sprovesti u delo, ili tako? Tako je, sve će, ja mislim, biti lakše i sajt će olakšati negde i komunikaciju, ali mišljenja sam da ni sada naši sugrađani ne treba da imaju bilo koju vrstu ni straha da prijave ukoliko smatraju da postoji bilo kakva zloupotreba nekog prava ili neka nepravilnost. Uvek se sve prijave proveravaju. To nam je i obaveza i odgovornost. I samo još jedno što je jako važno, a negde sam u razgovoru zaboravila da kažem. Marta meseca je stupila na snagu socijalna karta. Ne znam koliko su naši sugrađani upoznati sa tim. Sva materijalna davanja koja se ostvaruju preko Centra za socijalni rad, da li su to novčane pomoći iz budžeta države ili jednokratne pomoći iz budžeta grada, nalaze se u sistemu naše države. I ukoliko dođe do utvrđivanja bilo koje nepravilnosti ili da postoji mogućnost, prosto ne postoji mogućnost da niko neosnovano ostvari neko materijalno pravo. Kako bih najprostije objasnila, da ukoliko neko nama ne prijavi da poseduje motorno vozilo, kada ukucate podatke, a podnese se zahtev uz saglasnost da se ostale činjenice prikupe službenim putem, kada mi proveravamo kompjuterski, sve podatke dobijemo od ostalih službi. Tako da je to nešto što je jako značajno pre svega i nama u radu, jer do sada toga nije, a i svim ostalim službama. U ovom sistemu su i policijska uprava i društvene delatnosti, odeljenje u Boru gde se ostvaruju i druga materijalna davanja, pravo na dečiji dodatak i služba za katastar nepokretnosti i svi ostali činioci koji jesu negde važni bilo koji instituciji za ostvarivanje nekog prava. A sve ono što nismo možda, nažalost, stigli da kažemo, kao što sam već rekla, mogu da dođu građani slobodno kod vas i da se informišu, je li tako?
Tako je, svakog radnog dana sugrađani, ukoliko imaju neka pitanja, ukoliko im je potrebna bilo koja vrsta pomoći, saveta, mogu doći u prostorije Centra za socijalni rad. Hvala Jelena puno i družimo se, nadam se, još nekom prilikom, možda baš kad skrene sajt sa radom, zašto da ne? Hvala i vama na pozivu i ja sam uvek spremna da dođem i da, eto, i sugrađanima kada postoje i neke nedoumice i nešto novo da zajednički razrešimo i pojasnimo. Naravno, tu smo, sarađujemo, da? Naravno. A mi ćemo se sada podsjetiti koji su tu ljudi